Danas ću surovo da ocenim bratovu kuću. Da li u ovakvim vremenima vredi praviti kuću? Da li on bez veze bacio pare? I koju bi ocenu ja dao njegove kući? Saznat ćete u ovom videu. Ali pre nego što surovo ocenim Sakijevu kuću, koji je razlog zašto sam stavan u Žedniku? U Žedniku svake godine se organizuje slikarska kolonija. Tu se okupljaju slikari, slikaju zajedno, druže se, šta ja znam. Jedan od organizatora je moj tata. Za ljude koji ne znaju, moj tata je Picasso Žednika. Ne kažem da je, ne slika moj ćale kao kubizam, nema stil kao Picasso, ali to što je Picasso uradio za umetnost u cijelom svetu, to je moj tata uradio za umetnost u Žedniku. Malo je teško proceniti koliko je to istina, ali ja mislim da jeste. Sad naravno trebam i ja da napravim sliku. Mislim da glavna razlika između dobrog umetnika i jako dobrog umetnika je ta priča. Koliko je ljudima stalo do toga šta ti radiš. Možda ne znam baš najbolje da slikam, ali ja mislim da znam da napravim dobre priče. I u Žedniku na neki način ja sam u senci moga tate što se tiče slikarstva. I ta senka će mi biti inspiracija. Iako je Žednik malo mesto, slikarstvo ovde nije sprdnja. Ovde se stvara prava umetnost i ova slikarska dešavanja se održavaju već preko 10 godina. Malo mi je bilo smiješno kada sam vidio svoj rad iz 2013. godine. Kako vreme brzo leti. Evo jedna iz 2015. Zanimljivo. Tamo je došla i Jeca pa sam joj objasnio koju ideju imam i ubeđivao sam je da mi se pridruži u slikanju. Ajde, ko ćeš? Ideja je bila da uzem ćaleta u sliku i da na nju dodam senku, tu neku mračnu stranu. A Jeci sam predložio da isto uzme ćaleta u sliku, a da doda neki svoj spin na nju. Ćale je naravno slikao pejzaže, a to je nešto što ja nikada ne slikam. Moje bolje, to vrta Jeci. Da. E, sećaš ono klipa kad smo pratili po prosto tutorial? Isto ovako izgledalo i nije bilo dobro. Sića neće. Vasilija, još malo pogotovo. Svaki ja, čast. Vasili to bolje crta od mene. Dobro. Vasko, bravo, svaka čast. 6 sati ih slikamo, 5-6 sati sigurno. Mozak me boli, ja ne mogu više, tako ćemo sad napravimo pauzu, nasjećemo sutra ili večera, suvač ili nešto. Sad ko kaže da možeš da imaš na umetničke pauze, da staneš, malo prošetaš iz daleka, pa malo ne gledaš u rad, jer ako previše gledaš u rad, nećeš primijetiti greške koje su tu. Ej, ovo nije lepo od tebe. Ništa nisam uradio. Dovoljno da ti vidim pažnju. Šta si mi? Ovako sam završila ti odavde. U fazonu pogledaj svoju grešku od rada. Znači, ovo nije ovo. Jer i dalje izgleda kao da. Teo se reći, evo čekam da se udalješ da im koješ ti greške. Znam. Kad se približiš, ovaj kamen je toliko loš. Kad se odaviš... Vidim. Moj, kad se odaniš izla očajno. Prvo ćemo završimo svo troje slike, inače ćemo da uporedimo sa ćalatom. Vasilije, skoro gotovo. Gotova. Skoro gotova. Skoro započeta. Ok, nasjećemo sutra sa slikanjem, ali ja i Jeca idemo sad da proverimo kuću. Ide surovo ocenjivanje. Ali prije toga moram dobijem dozvolu od Sakija. Šta ako on to ne da? Ako niste čuli, Saki se preselio u studio. Iz Prance iselio govore, nisam bio tu. Ne pamtim već. My god, znaš od kada ovo stoji? Meme magazin. Knowledge. Nice. Koliko nostalgije. Aj joj, ali sve prazno. Moja bivša soba. Tu ja sam ospavam. Gledaj, vada, nas smo sve okruženi s mojom umetnošću. Art ili farta, je? Ovo je najveći art koji si ja ikada vidjela. Stvarno? Da. Kako sereš, bro. Kako si bezobrazan! Stvarno to misliš? Da. Pa, od svih tvojih slika ovo mi je omiljena. To ti je omiljena? Da. Ne. Tu, šta tvoj laptop praviš? Ti spavaš u mom krevetu. Ovo je moj krevet. Ovo je moj krevet! Ali... Dobro, ajde im dalje. Mračna soba. Surovo ocenjujem bratovu kuću. Ide ti ovo surovo, a? A? Može. Može. Jeeeej! A možemo da idemo i studio sad, šta se dešava tu? Ajde neki tur nam pokaži mi. Kuhinja je ostala ista. E, tebi možda najbitnije, brate, da ti pokažem. Gle. Brate, šta je? Bolje od džinu. Oh my god, to je danas ispečeno? Da. Neću puno da načinim, žao mi. Ovo je studio, brate, je sva oprema. Damn, ovo za Dotu, brate. Dota party. A gore šta se desilo? A sad ćemo teći vidjeti. Gore je najveća promjena, a? Najveća. Moramo onako... A pa sićo! Ko
onaj valcer što smo u Mađarskoj plisali. Da, jel nam išlo? Mene dobro, na ovaj deo, a? A pa dobro, nisam puno promijenila. Ćao, Nato. Super je, brat. Pa šta je, nije bilo belo? Nije. Jao, da, brat. Dnevna soma. A vidio ovo? Game room. Ovo je Saki omiljen deo. Saki se promijenio kao osobu. Sad samo igre igrice virtualne u stvarnom svijetu. Uglavnom, kad sam misleća se... Kad sam mislio da ću surovo ocjenjivati brata u kuću, nisam mislio da ću surovo ocjenjivati pred njim, tako da malo će moja surovost biti ublažena. Moja ne. Znaš šta? Ko će ti skine avatara? Sićo? Ja. Anja će ti skine avatara, pa ti vidi. Jeco, ti si samostalna žena, ti možeš sama da skineš. Nek ti rekao. A ja ću sam da igram društvene igre. Samostalni brat. Gde će ti biti kao ulaz u garažu i to? U Vuda, ne? Ne. S ove strane neće biti ulaz. Tu od Bandere. Wow. To je jarak buraz. Kroz travu idem? Kroz travu, tamo. Ovako? Da, da, tamo u gradu. Snimi je to, vrte, gled. Nemoj svijet to kako nisam kosio. Samo pravo? Samo pravo. Saki. Ako je jarak. Nije jarak, dobro. O! Kako tako? O, čoveče, nikad nisam ušao u garažu sa autom, brate. Jel? Mislim, od kuće. Kao izađeš iz auta, već si u kući. Znači, krećem sa surovim ocjenjivanjem Jelena od 1 do 10 garaža. Nula! Pa dva auta samo mogu da stanu. Nispa nije da imaš ono I got 12 car garage, only got 6 cars, kao 21 Savage. Ne. Šansa, dobra je garaža, veoma je visoka, to mi se sviđa. Gepek? Gepek? Biće bioskop. Ovuda će se ulaziti u bioskop, kroz garažu. Da. Kad budem dolazio kod Sakija, samo će se ovdje družiti. Ali ja mogli bi se i sada ovdje družiti. Pa mali bioskop, a nije? Ma još. Bože. Gle, povrnu, brate, ne možeš pipati plafon, brate. Eto, ovo će biti bioskop. Ovo će biti bioskop. Taman, da je manje, ovo će ne biti bi valjalo. Sve plafon. Ova prostorija čisto 10 od 10, znači. Garaža dobija 8 od 10, jer, aj, 7. Znači, treba se napraviti već u garažu. Ovo ti je šuplja kuća, brate. Vidi ovu polesku. Aj sruši, aj sruši. A baš ću šakom srušit zid. Nemoguće. A boli, brate. Ali imaće sikat rum. Pa ne, what the fuck. Ovdje ću držim pare. Biće pa nemoj svako... reći. Bukvalno, nije sikrat i rekao si da drža pare. Ovako ću povući knjigu, ako se poveri, znaš onda uđeš tu unutra. Hvala što si nam rekao. Ne, znaš koju knjigu treba povući. Dolazi pljačkaš u svaki ovu kuću. Svaki nije povuču, brate. Ekstra. Špajz, 9 od 10. Špajz, dobra ocena. Ima i tavan, brate. I sad će biti kroz garažu. Da, na tavanu će biti samo kao ono, bilijar i te fore. Samo bilijar. Samo ću napraviti najbrutalniju prostoriju na tavanu. Israti se neko, majko. Ko je, brate, ko tu živi? Bilijar samo živi. Pa tavan je dobar, brate. Dobar. Ujoj! Dobro, nije prenizak, brate, iskreno. Baš je dobar. Velik tavan, brate. Biće plafon 20 metara ima. 22 metara ima, odatak za tamo. What the fuck? Napravi kuglanu, brate. A kuglanu, hrte! Ja preterujem, ali vi ste baš onako žešći. Tava mi se za sad najviše sviđa. Dva. Hoćeš tu, gde ćeš igrati one tvoje igre? Koje društvene? Da. Tu gore. Znači ja ne idem gore nikad. Ne. Ja sam baš mislio da će biti surovo ocenjivanje, ali baš mi se sviđa. Tava dobija... Zbog govreta dobija... 5 od 10. Zbog govreta, pa nisam ga ja tu stavio. Bura, za surovo ocenjivanje, nema izgovora, brate. Kuc, kuc, welcome to my crib, tu skidam patike. Hoće biti kuća s patikama ili bez patika? Koliko bez? Bez patika. Bez patika, a sere se unutra na pod. Jeste, plafon je. To je dobro, zašto kad razmišljaš onda imaš više prostora. Imaš više prostora za razmišljanje. Je, ne, to je dokazano, ja mislim. Vidi sad, ili odavde, bazen. Bazen, brate. Ovdje će biti dnevna soba sve. Tako je. Isto bitna stvar kod ocenjivanja kuće koliko smrdi u dvorištu, pošto na selu smo, ono. A realno odmah se vide krave. A na šta je fora? Ne smrdi, brate. Šta? Tu imate posjećen 20 drveća. U njih japanskih što brzo rastu. Aha. Sve se primjeru možda će da vidite. I ovdje će biti još 20. Ništa se ne biće šuma. I ja neš vidjet komšije. Neće smrdi, neće hoćeš biti ono... Hoćeš šetat go onako u dvorištu. Ne. Ne zanima me, brate, nego ja to žene da radim jednog dana. Šta šetat go? Go u svom dvorištu, brate. Ali bit će jednako 2 metra zid. Tako kada odem namo, da će ključe, pošetaj go, slobodno. A će ovo biti sranje spremati? Da, brate, ti ćeš ceo život spremaš kuću. Neću. Kakve nećemo praviti nered.
Deci ćemo što spremiti. Sreća, pa... U studiju uvek nered, brate. Sad je dobro izgledao, moram reći. Spremut mi je rano. Oće basen odmah biti pored? Pa nismo sigurni. Što? Iako živimo cao život zajedno, pa mi ćemo živjeti ovde. Jeca u bazenu, ja u bioskopu, brate. Produžiti ovaj krov da ne pada kiš u bazen. Trik pitanje, brate, proveravam ga. Nemoj džakuzi, to je. To je džakuzi baš. Neće mi to. Džakuzi nije tako cool. Znaš da balončići u džakuziju nisu kao od pene, nego ljudske masti i tih zezancija. Da. Tako zašto to što se skuva s kože, to onako od toga se napravi balončići u drugih ljudi. Ja ne volim javne džakuzije nikako. I taj moraholom te bazene, to kada je vruća voda. E, dnevna soba, nismo cenili terasa, najbolja prostorija. Posle bioskopa, 9,5. Baš i dobra fora sa tim izlazom, veliki izlazi. Još jedan špajz. Ovo je špajz mi se sviđa mnogo. Niko se nisro, 7-10. To su dve dečije i uhvatilo. Uspavam ja kad dođem. Jesi ja biti prvo dete. Ja kad budemo svoj tuš, bit će jako veliki da mogu šetati u njemu, da se izgubimo svojim mislima. Ovo, brate, šta je ovo za mučenje prostora, čekaj. Tu je ako se ne subscribe-oš, ideš ovde. Da, tu će biti peglana. Tu što ući, decu? Ne, nego peglanje veša i pranje i ostalo. Rekao peglana, brate, da će pegla decu, brate. Za šminkanje ovo, ono. Garderober kolki. Ovo je sve za oblačenje. Ili tu tuči da decu isto? Ne, tu je ovo. Ovo je kupatelj. Tu će biti tuš da se šeda, da? Ne znam. Nako pada, kaplja ti voda, razumeš na glavu i ti gledaš cijelu Vojvodinu, brate. Samo što tu bi šuma. Tu bi šuma. A dok ne izrastem, okupat ćeš se par puta. To je to što ne videli smo sve, da? Cijela kuća od 1 do 10. Kada će biti gotova kuća? Evo nas. Prognoza? Jezio, prognoza do 5 godina. 5 godina. Damn, bro. Pa tako ću ja sveći pomoći. Ne znam, jako je teško surovo ceniti, zašto baš je dobra. Kad god sam ja pravio kuću, Sims ovako su izgledali. Samo sam imao još jedan ceo sprat gore. Jer sam kucao Mothair lude šifre. Pretpostavljam ti nisi. Realno, ja bi ocenila 9 od 10 kuću. Ali pošto neće mi skine crta, ni daću 6,5. Najbolje je to što ćemo moći da dolazimo ovde, razumeš? Deči je sobe. Ne možeš da nam kaže da ne možemo da dođemo. Zašto? Siđe opet sravo na tavoru, ne možeš više da dolaziš. Jesi ti, Stani, koliko bi ti ocenio svoju kuću? Pa ja bih dao 10-10, ja sam ovako htio da bude. Baš mi se sviđa kuća. Ne mogu reći da je bacanje para. Veliki deo sreće je kad praviš kao neki svoj kutak, neko mesto da ti dolaziš da se osjećaš dobro. Tako da kuća je ono veliki deo života. Dobra je kuća, definitivno nije bacanje para, mislim sad se promijenilo jako cene, skupa je jako kuća, znači nerealno je skupa. Treba ono imati hrabrosti sad praviti kuću, svaka čast Sakiju. Iskreno, ovo me malo motivisalo da i ja razmišljam o tome da pravim svoju kuću. Ali, o tom potom, treba razmišljati o tome dosta. Dobro sam započeo, dobra ideja. Kad sam došao do ovog skiciranja, tu sam negde izgubio inspiraciju. Ovo mi se sviđa, ovaj deo mi se sviđa. Jedna posla sam se malo izgubio. Nisam najzadovoljniji, mislim da je ideja generalno dobra. Malo je fart. Art je ideja, ali fart je art. Vidite.